Agora ele dá licença. Está aqui. Passa, passa, passa. Ubi, os caras. Ops. Flash. Nissan, Gabi. Ima još jedan vama desno, bježi prema dvojicu. Možeš da dopališ par metaka? Hm, mogu. Ali nemoj još čak skut. A da, on je na prizemlji, ili ide još bolje to. Baći mu flash u žbunje, brad. Al dvojka je otvorena. Šta bi? Ja ga čima. Ok, pričkaj sad. Al dobro, ne moraš više. Ušao sam ja na dvojku. Unutra. Je li unutra? Izgubio? Nisam nešto. Ko je bomb bacio? Ja. Granate launcher. Možda pređem kod tebe. Aj. Možda stavit ću to otvoreno vrat. Uraz, ono, kakav je ono granate launcher, šta je ono bilo? Rec kad se budeš penjao. Pušao. Okej, ja sam gore. Gdje? Gdje je bio plašar ti u mene? Uuu, emo, okej, uraz, naput sam je. Evo, tu uzmi sebe, ovaj. Uzmi sebi level 5 armor. Da imaš. Dobro. Evo tko ovdje. Tu je level. Privatno odat neko što ovdje. O, evo skala. Jel ti trčeš? Aha, ali skavoš bun vam bio. Ujebo, mater, jes me u... Umalo me ne ubi, bura. Moraš pričkat se. Imaš salivu jednu, vidiš. Imam, bit će sve da sam polako. Ti trčiš unutra, jel? Ode vrat. Imaš ovdje level 4 helmet, buras, koji ja ne mogu pokupiti. Ako ćeš. Okej.